My bro. Dok je vozi limuzina, pravimo blokade od hiljadu kvare. Brate moj, je, zovem te sada, zvaće meš mi ti posle. Vidimo će se ja i ti, vidimo će se, brate, u gradu. Svaki pač, brate moj, je. Bro, dobro si to odrekao. Ova mi je kuća, brate moj.